A vidite što opet, pa nisam ja Krokanić, rekao sam 100 puta, nemojte me više zvati, ma nemojte me više zvati, skopčat ću telefon, stavit ću lovca. Dobro, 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 doviđenja. Čeboti sebe. Recite, vas provociraju i zovu telefonom. Da, da. Recite, ako vi isključite telefon, a oni opet budu zvali, šta ćete onda ako vas opet... Budu.